Ponovo su obnovili onu istragu. Ti znaš sve. Sve. Ja više nemam šta da krijem. Znaš li kako se Dol zvao sve do 45? Gubin Dol. Kreč. Kalkanski krug, tako ga zovu. Poslednju su doveli iz grada. Pod stražom. Ako je samo kreč, šta čekam? Ni ti, ni ja više ne bi trebali da kročimo u zabran. Zašto? Prošlost je živa, Dejan. Sad! Čak i ako se krije. Kalkanski krugovi. Večeras. U 20. Na prvom.